Evo, donao sam tub, skoč, viski, Joka Voker, džinovi, sve i to za ti posao računi, pisao na ravu. Ko ti je rekao da kupuješ ova strana priče, bre, šta će ti to, bre, ko će to da pije, bre, ti normalno? Naravno, ti koji su ovo gosti, Poli, ne poznajem, bre. Te, bre, dok traje neka laja, bre, nemoj, bre, jedan put se živi. Ti ćeš da me upropasiš s ovim proslavama. Nemoj, bre, oni, bre, Jim Rio. Što te ne ubi tuta, Bugari? Vidi, 750.000, zašto? Kuku on strana piće kupuje. Vidi računi. Ovaj mapir, ako mene ne operu u grob, niko neće. Bića sva. Hoćeš, ima kavijar, volj ti ruski, volj ti kladovski. A nemoj kavijar, molim. Dobro, dobro, onda, pazi, imam u užičku prepečenicu gume. Pa, libanica, jao. To može, pa, ladan, fazan, kineska patka, gume. E, hoćeš da ti sipam malo u tanjir čise huankua. Šta da mi sipaš? Malo samo čise huankua. Bože, šta je to? To je pileća salata. Lično Kinez napravio iz kineskog restorana, kume. Doveo sam ga, života mi jedno. Čičen, čičen, moj kumpaj. Ne, kume, tepa, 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 molim, tepa, sa tebe ja, kume. Vidi ga, a? Postavlja, postavlja, stvarno. Dobro. Odlično. Sedi sam, sedi sam. Znaš šta mi kaže Snaja? Kaže, to je gala. Ma nije gala, nego gala. Zreblje šta vi je sve, ja ne znam, kućete vi. Je li ja gde je Bule? Ko Bule? Nemoj da mi pominješ Bule, te molim. Nemoj da mi ga pominješ. Moje prvo kumče, bre, gde je? Neću da čujem za njega. Pogledaj, bre, ceo sprat sam mu digao. Ona će da idu u Švedsku da radi. Ovde se naradio Bule! Dođi, mamo! Dođi, Bule! Kumče moje! Prvenstveno! Pa je li već da čujem koja Švedska, šta to? Pa moram, kume, da idem da rambačim, našli mi posao tamo. Ovo ti Švedska i Amerika i Nemačka i... Pa znao, pa drse ti njega, on ti je cijel svet. Tako je. Kume, ja ga isto molim da ne idem. Pa normalno, svako pametam im to je. Kume, govor! Dragi kumovi i prijatelji, da ne dužim ja mnogo, ne stavlja se kuća pod krov 100 puta, nego jednom, ovakva kuća. I u to ime da ste mi živi i zdravi i da mi poživite po jedno 250 dolara. Ivo, moj kumara! Ivo, moj kumara! Ivo, moj kumara! Ivo, moj kumara! Ivo, što je kleka. Donjo, to je ona iz Užica. Koliko je koštalo ovo sve? Teško je to da kažem. To morat će mnogo vremena da prođe da ja sedem računa. Neki je sa srećom, komšo. Hvala. Hvala, komšija. Niki, tata! Niko, sine, nime, nite! Ajde! Ajde!
šta ćeš da radiš od ponedeljka, a? Na reku, kume. Na sunce, u vrbak, pecaljke, u šake. I šta mi treba? Kilo ribe, 100 kilo vina. Puna kapa. Vala, ja jedva čekam taj zlatni ponedeljak. Dosta mi ove frke i ove trke. Znaš ti da ja u cih zore moram da ustanem zbog ovih mojih potentota i mesoždera, da ne bavim te mleko, te puter, te kačkavaljite, izmišljaju bre, pa onda trk na posao. Are, penzija će sve to da izleči. Posle 30 godina si me prvi put izveo iz kujine i doveo u ovu lepotu i na vodu. I to zahvaljujući kumu Paji i njegovoj lađi. Tako je, hvala kume! Inače, što se mene tiče, sad bi ja i ti mogli koritom i Savu. Kume, mogu malo da vozim? A kako? Umem ja, umem. Vozila sam ja reli. Na, zašto ti poverovam ovo? Što? Zato što je ovo isto ko barska stolica, ti tu imaš iskustva. Da. Sedi, drži dobro. Samo. Ajde, dobro jutro. Ajde, dečko, ajde. Dobro čaj. Hvala ti si. Ajde, o, lepo, moja maleša. Dekino, dekino. Jedino mi osnov kući, a ti prebroj čokosti. Jarić Živadin! Živadine Jariću! Jarić Živadin, ja sam. A Jarić Ljubinka, Jarić Stojan, Jarić Julkica, Jović Zoran, ko je to? Ko su? Pa, to su nam deca, sinovi, kćeri, zetovi, snaje. Poudavali se, poženili se, pa računavamo bolje da budu sa nama zajedno, nego da se potucaju negde po tuđim stanovima kao podstanar. Pa šta su uradili? Mi smo iz suda. Oni su iz suda. Jao, i suda. Niste platili kredite, opomene ste dobili, a ni presude nisu pomogli. Vršimo popis stvari. Vrše popis stvari. Izvolite, drugovi, imam strašne domaće čvarke. A može i rakija. Ajmo, Vidakoviću, ajmo. To je domać, Rankovač. Izvolite. Ovde, ja. Frižider Bauknecht, 280 litra. Nemoj da zaboraviš lampe. Imamo kašaste sokove divne. I goblene isto. To je sve sveže, zbog dece kupujemo, znate. Evo ovako, 932.432 nova dinara. Izvinite, molim vas, koliko je to u stari? To je 93.432.200 starih dinara. Morate da uplatite najdalje za 30 dana ili stvari što smo popisali idu na doboš. Pa ne može to tako. Moćić. Pa kako, pa to je ogromna suma. Pa kako se to nakupilo? Pa o, i otkud sad? Pa ja, odakle me? Ne znam, pa ja sam uvek na vreme sve što treba. Ja sam vama uvek kad god treba davo i odakle. Ne znam, ne znam. Pa kako ću sad? Pa ne znam. Pa molim vas ako bi mogli nekako. Ne bi mogli, Javić. Javite mi ako može. Teško. Doviđenja. No. Pa odakle mi, kako sad? Pa to je ogromno. Pa dedeved, pa u životu. Pa ne. Brzo! Evo! Čiča. Pa deši, bro. Znaš kako sam ga sredio, kog liser će da ide sad. Jel? Evo, ja te upoznam, ovo je moj kum Jare. Ovo je Vrča. Dobar dan. Dobar dan, sine. Dobar dan, sine. Dobar dan, sine. Dobar dan, sine. Dobar dan, sine.
Sedi se mi, evo. Evo, sad ću samo da stegne vitlo do kraja, pa ću odnosi. Sve će mogu do reda. Ma sedi, jedi, kad je sad. A ne mogu nekak iluzla me zezat, čiča, sad ću. Šalo vam. Lepo vas pitano, dete. Jao. Znaš, kume. Pozdravi se sa mnom i skide kaput. Da. Ovi moji brede skidu kaput i ka spavaju. Kume, da ti kažem nešto. Pusti te njih, dođi, brate, sutra ujutro da te vodim na vaša, da se malo odmoriš, da se provedeš kao čovjek. Da vidiš te divot. Pa jo. Šta je? Jedi, kume. Ja ti nisam rekao. Ja još imam jedan dan života. Ma šta tručiš, koji jedan dan života? Ajde, brate. Bili jutro s neki u crnim modelima. I suda. I suda? Jesu se popisivali. Sve stvari, namešta, sve. I rekli, plati ili zatvor. Ma govori bre, ako je takva stvar, daću sve što ima. Pa jebote, pata sam da dopustim da moj drugar i kum Jare rikne zbog... Govori koja je suma. U globalu mnogo. Koliko? Milion? Dva? Više. Pa tri? Više. Još malo više. Pa koliko? Četiri? Pet? Še, aj neka bude okruglo šest. Šest? Šest. Pa što ne kažeš, gun? Pa imam šest. Imaš? Komada, ma imam, dume, brate, dođi vam. Dođi. Dume. Dođi. Pa imam šest komada, imaj malo više. Rodilo je kočika, pa je. Evo ti, kume. Pa progledi. Kume. Kume, ti si jedini čovjek na svetu koji bi ovakvu stvar učinio. Majde. Hvala ti, ko bratu, ma niko mi ovo u životu ne bi dao što si mi ti uvijek. Majde, veruj mi. Kenja, idi, bre, nosi to, popisat će ti i link, čovjek. Mnogo ti hvala, kume. Pa stvarno, niko mi ne bi učinio to. Pazi, on opet hvala, hvala. Jel tebe muči što ne daš kad ćeš da vratiš? Ha? Ma vratit ćeš, bre, kad imaš. A može i nikad. Ozbiljno. Ma nisam ti ja u stvari rekao istinu. Ovo je samo za jednoga, kume. Meni treba još 26 miliona. Ovi šest i još 26. Još 26? Jeste. Mnogo se zaduživali. Vrco, sinko! Oj! Dođi čast vam. Delčiću. A, jeli, sine, imaš neku paru? Pa imam. Koliko? Pa i on daje cigle. Daj dve cigle. Jesi vidio što su drugari? Čičo, sve za tebe. Daju bre, koliko god imaju, drži. Hvala ti, sine, mnogo. Mnogo ti hvala. Drži. Idem ja. Slušaj, daj onu ribu, neka ponese deci, onu jutro što nam doneo. Kume, a ostale pare? Ostale pare ćeš dobiti čim se vratim sa vaša. Tamo ću da nađem Trumana. Truman mi nikad nije otkazao. Ništa ne brini, kume. Pa ćeš mi doneti. Ma trči bre, vraćaj to što, hvala ti što si dobio. Ajde. Dobro, hvala ti veliko, kume. Ma ne brini dobro, ništa. Mi pozdravili. Hoću i... Pozdravi je kume. U njenu ime ti se zahvaljujem. Ma kume, molim te, ko je zahvaljivaj? Mali, hvala ti veliko, gdje nam sina ovakvog. Ajde, kume, doviđenja. Pazi, čim se vratim s vašara, eto me. Dobro, i za ribe ti hvala. Pun, ajde, Bog. Ovo će se da pojedem. Majo, Čiča, a? Nisam ti rekao, obećao sam jednoj drugarici da ću da povedem. Od toga Vrco, sinko, nema ništa, jer bo žena na brodu je baksuzluk. A nikad nije bila na vašaru, Čiča, gradsko dete, šta mari da nam se malo nađe ovde na brodu? Osim toga, nije se ni popela na lađu. Što se mene tiče, ne mora ni da se popela. Brđo! E, jesi kamenog srca, bre, pa što, bre, Čiče? Majo, ja garantujem za nju. Ama pusti, bre, dete, Majo. A osim toga, ona lova što smo dali Jaretu, to je njena lova. Brđa, vozi na obalu. Anđo! Gde si bre, Vaco? I zbog ovoga smo pristajali. Vidiš da nema ni 60 kila, Bog te ne vidi.
A? Ovo je Čiča, Paja, ovo je Mrđa. A što treba da kažem? Ništa ne treba da kažem, treba da ćutiš i da sediš. A posle eventualno nešto da kažem? Ma ni posle ništa da kažeš. Dobro, nemoj da vičeš na mene, molim te. A šta ako mi ipak nešto pita? Kako se kaže? Dobar dan. Dobar dan. Divan je. Građa. Ja je polovila lađa i na lađi građa. I na lađi građa. I na lađi tudom, tudom. Mađarica mlada. Ra, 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 ra. Mađarica mlada. Ako vas dobro razumem, Jariću, da vi biste hteli da ostanete u radnom odnosu. E, to. Znate zašto? Ja sam se preračunao. Penzija mi je jako mala, ne bih mogao da izađem na kraj. A ovako plata, ipak znate, pa tu su viškovi, pa dnevnice, pa... Ne vredi, Jariću, ne vredi. Zakon je zakon. Pa jeste. Mladi treba da dolaze, Jariću. Mladi? Ja se potpuno slažem s tim. Evo i moj sin Bule, isto i moja Snaja, onda i moj Zet, i oni su na berzi rada. E, razumem ja vas, Jariću, ali u penziju morate, ne možemo da pravimo nikakve izuzetke. Meni to nikako nije jasno kako to neko mora, a neko ne mora. A koji su to drugi, Jariću? Dobro, sad tu imena nisu važna. Evo, na primjer, vi. Ja. Vi ste već šesti mandat ovde, imate 76 godina. Odavno ste trebali u penziju. To je nešto drugo, Jariću. Vi ste tako izglasali. Ko je glasao? Rekli nam da glasamo i posle kažu izabrani ste. Znate šta, Jariću? Ne znam. Vi ste velika budala. Pa možda je čovjek u pravu. Ja bih dala po penziju, on pametan pa u sedmi mandat. Napolje, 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 napolje! Jarić, izvolite. Ti bi radio tako? Šta vredi, druže, sekretaru? Generalni neće ni da čuje. Pa ne mora samo ovde da se radi. Razumeš? Priđi. Gde? Priđi do mene. Ajde, ako daš. Slušaj, vidi, ima neki privatni poslovi, ako si čuo za takve stvari. Da vozimo Paja i ja, možemo koliko hoće. Ne, pusti Paju, molim te, neću nešto mudro seri, razumeš? O poštenju, o moralu. A, nemojte, Paja je dobar čovjek. Verujem, Jarić je dobar, ali tebe treba lova, tako? Pa treba mi. 18 ličnosti hranim, a krediti mi do guše. Slušaj, dođi sutra ujutru kod mene. Evo ti adres. Pa ćemo se dogovoriti o svemu. A šta ćemo da radimo? Pa nemoj se sada ću da radimo. Govorit ćemo se. Aha, da. Tačno vas, molim. Znate, meni je dogorelo do nokata. Znam, ja moram da krenem. Pa verujem, ja sam ljudi pomogu. Šta da radim? E, molim vas. Zato što vi već dužnici dolaze pred, hoće da me biju. Mala nuža, Sobanke, Velika 2000, i zvoli kumpuli.
Jariću, ja te dovedem ovdje ujutru. Rano, upališ svetlo, uđeš ovdje. Radiš. I ja zatvorim poklopac, ove daske, linoleum preko tebe i dođem po tebe u 11 uveče. Ček, cijem za ventilaciju, tamo nemoj da brineš ništa. Zašto darate poklopac i linoleum, možemo prosto i kuk grobnici ovdje? A, pa znaš zašto? To je da te inspekcija ne bi pronašla ako bi ne išla, razumeš? A, ilegalno. Kad ja budem dolazio, ja ću da ti se javim ovakvim zviždukom. I onda možda, onda ne prekineš posao. Dobro. E sad vidi. Uslovi su ovakvi, dajem ti 100 soma dnevno. Subota nema, nedelja nema, praznik nema, slobodan dan nema, pauza nema, ali ima 100 soma. Jel pristaješ? Pa sad, 100 soma nije za bacanje. Pokušat ću pa koliko izdržim. A kako se to radi? No, užasno jednostavno. Vidi, ja ti spremim materijal, razmere. Sirovinu. Da, sirovinu ti spremim. I ti onda dođeš ovdje i samo ovo vrtiš. E. U krug. U krug. Lepo, ravnomerno. Dobro. Mora ravnomerno da bude. I to ti je otprilike ceo posao. Izvinjam se, ko kon na guvnu. Da. A zašto ja to vrtim? Pa vidi, ti vrtiš dinamu koja proizvodi struju gore za mašinu, gore automatsku koja sama izbacuje tiplove. To je ceo posao, vidiš. Eto. Sad ćeš da vidiš. Gledaj sada, gledaj sada što si ga. Tup! Troje u rezervu, ovo ću da ti vratim u 20 rata. O, čekaj da ti kažem u 20 rata. Pa neki. Pa evo, prekini. Vrsto, sinje. Molim. Ovo odmah da se odnese na prvu poštu. Ja je to u adresu, znaš? Znam. I odmah telegramski da mu se pošalje jer... Gori mu pod nogama, sinaj. A pauza za ručak? Nema, nema. A misli na 100.000 i strpećeš. Da, misli na 100.000. A dobro, a recimo, zaboli me glava od ovog silnog okretanja. Pa mi se za nesvesti. Predviđeno, predviđeno. Vidi, ako te recimo slučajno zaboli... Ja okrećem. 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 I sad ti se recimo prispa. Zaboli te glava. I za nesvesti. Za nesvesti. I ja sam to, vidiš, ovako predviđao. Ovdje sam ostavio jednu ogoljenu žicu. Ovu. Da. I ti je samo pipneš ovako, malo te prodrma struja i radiš dalje. Ajde, probaj. Ajde, kao spa. Kao spa ti se. Ručao si, već jeo si, naravno u hodu si jeo. Aj, malo mi se zanesu. Već je popolodne. Malo mi se zanesu. Ako me ova struja stvarno malo više opali pa me nabije na presu... Ne može. Ne može. Ne može, pa to je... Pazi, to je struja koju ti proizvodiš. A to je moja struja! To je tvoja struja, pa je tvoja struja. Tvoja struja... Ja je proizvodim. Da, ti je proizvodiš ovo. Da, ali ako ja toliko jako proizvodim, pa me ona ubije, pa kad ti dođeš u 11, a ja već lada, mrta. Jariću, isti si kao svi ostali. Odmah mi posebne uslove rada, a? Pauza možda. Bolovanja, tako? Topli obrok, Jariću. Hoćeš li ti da se odlučiš ili ne? Ej, jesi našao nekog? Da, ali mudrosar koji je ostalo. Nema veze, ovaj pristaje. Ne brini, sve sam mu objasnila. Nema kud, isterali ga sa decom iz stana i šta da ti pričam. Jel u redu? Palim ti se, Bože, da normalan. Jarić! Pejzo!
Ja. Miš Jariću, dok ti razmišljaš, dumaš, ode Radomir. Gledaj. Ja hoću da radim, nego samo malo da razmislim. Nema vreme, novac, rekao sam ti. Ajde. Idi, začekaj me u kolima, odušite kući. Pa znam, ali vi mi niste ni dali vremena. Gotovo, Jariću, rekao sam, gotovo. Dovedi ga vam. Zdravo, paša. Čuvaj imovinu svoga gazde. Zdravo. Slušaj, Jariću, ne mogu te muzikam, evo ti pare za autobus, pa zdravo. Pa gde autobus? Vidimo se, tu negde je stanica. Pa gde ovdje ima autobus? Tu gore! Pa nema nigde. Pa šta ste se naljutili, druže sekretaru? Mislim, to je sigurno. 20 miliona, to će od Trumana da uzme, otiše na vašar, onda smo spasili, da znaš. Spavamo, jebimo. A to je vrlo važno što ti govorim. Ovo je za naš opstanak. Pa pusti me, čovječ. Znači, 20... Jo. Šta je 20? To bi ja morao, znači, za 28 dan. 28 dan zato što je sad treći, znači već je prošao dva dana od prvo dana. To će tekako iz ugrobati, ko bi mi on to dao onda, tako se jednu drugu. A to bi... Linka, neko lupa. A ko je uvodao? Ne znam, idi.
Ma idi ti vidi. Taman posao pa da me rebne. To je sigurno Paša Pujkić. Slao mi je anonimna pisma. Ja onda znaš kako on bije. Ima ruku ko pekarsku lopatu. Pa to je kum! Kum Maja! Moj spasilac! Evo, idemo! Evo idemo kume! Idemo kume, idemo! Jao, spasioče moj! Evo me! Otvaram kume! Ajde, ulazi! Ajde, bre! Ajde, bre, kume! Ajde, on je, nego ko je, ulazi! Gotovo! Šta je bilo? Gotovo! Pa šta je gotovo? Ja sam bivši čovjek! Ma šta ti je? Pisarni bivši čovjek mene! Pa šta je bilo? Pa je prema više! Ja sam gotov čovjek! Te tuko neko, te tuko neko, šta je bilo? Nije me tuko niko, ubili su me! Orobili su me, opračkali su me! Ko? Nema! Ukrali su mi lađu! Lađu su mi ukrali! Pa koski u... Jao, vrco! Jao, gotovo je sad! Nemoj da se sekiraš! Gotovo je sad, kako nemoj da se sekiraš! Sve i onih 20 miliona i sve od... Da gledam, neću, šta ću? Kukava, cilji! Kube, prijatno! Kao, ko je prijatno, meni prijatno! Jao, 20 miliona on! Mešto da mete ko sam... A sad ćeš da radiš kod Baše Brkalja! Ja ti to kažem. Kume, ja sam došao da se požalim za lađu, a kod Bačer Vrkalja neću da radim. Jao, meni. A ja se ponadao za tih 20 miliona, pa to mi je bio spas. Za tih 20 miliona bi i vratio dug i spaso bi se, ovako propade stvar. Popisat će i meni, i decu, i kuću, i sve će da popišu. Ne, ne, gotovo je. Suvar je propao, to nema što da razgovaraš. Jao, mator čovek, ljubim te. Dao sam pari ulici. Me se održi kod sebe pare, pa da lepo da... Pa šta sam ja i da računam kog djavola? Šta ima da računam? Ima da legnem i da šutim i da čekam kak će da me odvedu i mene i decu i kuću i sve. Lezi! Lezi i spavaj! Sada spavam, jel? Dremaj, kunjaj, konjoši! Pa ne, on uopšte nije normalan čak. Ma ja sam znao, pre ljudi, ma ja sam genije. Ja sam znao čim sam tog malog vidio da je to baraba, lopov. Izgleda ovako neko lice, a ja samo što nisam rekao, Pajo, pazi se od ovoga, ovo je lopov, ovo je džubre neko malecko. Moja deca, pa moja deca su anđeli prema njima. Jo, njemu da 20 miliona ruku. Lađa. Jebala ga lađa! Ruki ne viči. Bar da ne trošim ovo svetlo. I on sad otišao. Bestraga otišla cena. Ne smeš da upali sjelicu, odmah 100.000. Ever since the time we've been together, lovers at first time, in love forever, da-da-di-di-do, for strangers in the night, da-da-di-di-do, da-da-di-do, da-da-di-do. Gde si, Vranđo? A? Vidi! Pa šta je ovo? Pa lova! Pa nema deviza. Pa bit će deviza. Ako nam Čiču uvati, bit će nama devize. Čiča, a? Zajebi Čiču, kamufliraj bro. Anđo, znaš kako ću da kamufliraj? Mi ne izgleda ko krstarica. Duže sekretar, dobar dan. Kako ste, izvinite, ja sam došao, predomislio sam se, u stvari došao sam da se pokajem ukoliko se onaj predomislio. Aha, a koji onaj? Pa onaj, znate što radi u Rupi dole kod vas na presi? Znate, evo ja pristajem ako se on predomislio, radit ću u tri smene i bez fenjera i s fenjerom u krug, kako vi kažete, neću čak da idem ni na ono mesto tamo, sve ću da radim, mislim, izgurat ću. O čemu vi to govorite, Jariću? Kako ćemo govoriti? Pa, druže sekretaru, znate, vi ste me nudili ono mesto tamo da radim kod vas dole, ja za kero. E, sad sam se osvestio i pristajem. Ja vama nudio privatan posao. Jeste. Jariću, mora da ste me zamenili sa nekim. Pa, kako vas zamenio? Pa, imate vi vikendisu, druže sekretaru. Vikendisu je onog ogromnog, strašnog psa Pašu i onu rupu, znate, što je pokrivena sa linoleumom. Znate da smo se bili dogovorili da znak naš bude ono... Znate, jeste mi, Jariću, samo to... Molim vas, Jariću, vi mora da ste sanjali nešto. Ja... Sanju?
Molim vas, ja nisam privatnik. Dobro. Ja nemam bilu, vikendicu, nemam psa, nemam presu, nemam linoleum. To što ja neću, molim vas. Ja sam ovde sekretar Oura Vuča i smatrajmo naš razgovor završenim. A kako? A ono? Kako ja? On je, jao, mamu mu pokvaren. E, Fajo, od kuhanja nema ništa to da znaš, nego pazi, da razradimo jednu moju ideju. Strašna je ideja. Mi za super i za dizel nemamo pare. Odakle nam pare? Svakim danom je sve skuplje i skuplje. A ovo, pazi, ovo je moje strašno rešenje. E, znaš kakvo rešenje? E, znaš rešenje? E, znaš koje rešenje? Šta je, bre, koje, kakva rešenja? Drvo. Drvo, kao za vreme okupacije. Bukva, drvo. E, znaš? A? A... A, Vrco, vrcnem ti ga. A, Vrco, Vrco, a ja ako te svrcnem negde, gužba ću te koliko ludak novine. Pa da nije bre novine, novine flanu pa izgore za čas, nego bukva, bukva ti govorim, drvo. Pa da ložiš ga i sačekaš malo da se to raspali i onda se to gori, posle ceo dan možeš da voziš bukvu. Pa znaš, posle vreme okupacije tako isto bilo. Da sam pa ti pravim se ne znaš, a znaš tako. Komšija Jare! Dobar dan! Zdravo, komšija! Otkud ti? Vlastra, o, drug Čutura! Dobar dan! Srećan rad! Hvala! Vas dvojicu tražim. Ima nešto? Sad ćemo da razgovaramo. Neki poslić. Dobar dan, druže Čutura, vi se mene sećate. Tebe? Iz kombinata 69. bio sam Šegrt. Mali sam bio, Guca Krtalić. Možete da se setite? Radim, radim. Onda sam ja video da ste vi pravi stručnjak. Uostalom, evo moja vizit karta. Izvolite. Evo, hoćete i vi jednu? Ne, ne, hvala, radim. Odmah pređemo na posao, ja mislim, vreme je lova. Komšija, čujem, vi ste u penziji. Jeste u penziji, pa to mi treba. Trebaju mi slobodni ljudi, ja vidim. Drug Čutura i stručnjak ide. Pa dobro, obojica smo stručnjaci. A šta se vozi? Pokretne klozete. Šta se vozi? Ovaj. Šta se vozi, bre? Pokretni klozeti. Mislim, to su autobusi prepravljeni u klozete. Po 20 kabina svaki. Šljakamo 6 meseci u godini po vašarima. Odlično. Pišanje 50 banke, a one druge stvari 100 banke, lova ja. Do krova. Vas dvojica tandem, jedan vozi, a drugi prazni kible. Plaćam pučinku, sutra možda počnemo sa poslom. Ili važi? Važi, pristajem evo ruku. Evo, pristajem ruku. Zašto bre? To je posao i po bre. Vidi ga sad. Drug Čutura, ne svata. Ma ne, čemu je gvinca? Ja sam stalno išao na vašer i vidim narod se pati iz lopati. Izvolite, komšija. Išli, išli. Pati se narod iz lopati. Onda meni sine, pazarim tri autobusa i prepravimo u WC. Aha. Meni dva već ljakaju. Tamo rade. A ovaj treći, najbolji, taj sam za vas na meni. O, engleska tehnika, komšija. Mada voda, dezodorans, ozvučenje, sve. A računam na vas dvojicu, mogu da se ostanim. Ozbiljni ljudi. Što se mene tiče, moja, mislim, vi paje, jel te? Zato sam i došao. Apsolutno mogu. Komšija za jebi. Kako se ko prepajao? Druže Čutura, vi me niste razumeli. Ja sve plaćam. Dajem dnevnice, topli obrok, voda, dezodorans, ozvučenje, to je sve moje. Vi kasnije ispraznite govna kad se završi šljaka. Dok šljakamo s govnima, nemate veze. Prema tome, evo ruka. Pa zar ja da ti prazni, ja da ti vozim? Ne, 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 šta to? 69. 69. Pajo, nemoj, pajo, pajo. Ma šta, nemoj, ja ću. Ja ću njemu. Jer ti si meni specijalan posao. Počasan posao. Šta ti je bre, Pajo bre? Čoveka da ubiješ bre, ideš na robiju bre. Ajde, pusti. Svi do kakav nam posao nudi čovek bre, Pajo bre. Topli obrok, dezodorans, ozvučenje. Pajo. Pa ja ću da vozim ako ti nećeš, ti prazni kible, ja ću da vozim. Vrlo važno. Ajde bre. Ma ajde beš. Kakav si posao upropastio. Ti uopšte nemaš smisla za biznis. Kakav biznis to? Vozio se ja moji drugari ljude. Pa psuju, pljuju, svađaju se. Ovo je fin i kulturan posao. Izađi iz kabine pa. Hvala vam, druže. Što mi je lakše. Možeš jednu plemenitu misiju.
kolega, je Glocken Fuchsen Kloben. A nije, akumulator mu je trko. Aha. Slušaj, sad ću da vidim šta je. Nemoj više ovaj kamion da mi valješ, neću s ovom da radim više. A u redu je, ali akumulator je crkva, sad je bio ispravo. Ko je gazda ovog taksija ovdje? Nas dvojice. Da. Hitno mi je potreban auto, plaćam duplu tarifu, samo da odmah pođem. Može. Može. Koliko košta to može, Burazor? To ti je, bačo, 350. Ja si ga otkrenuo. U redu, evo ruka. U redu je. Evo samo da stane, Burazor. Ne brinite ništa. Gotovo. Morao sporadi sebe da izađem. Ne mogu više da izdržim. Ni izađem. Ej! Ali nemoj navrat na nos. Dobroveče. Laku noć. Laku noć! Vrca! Gde si bre do sada? Ajde uskaj! Ej, ej, ej! Gdje mi ti oni se majke mi? Čekaj bre! Tu onaj Čiči Pajtos! Ajde ulazi unutra! Matori, jel tebi život nio? Daj, Matori, ne hilje, šete tamo u kamion malo. Nisi pošao sa mnom lebati. Zamisli, je li ona ženska što sa vrcom na tom brodu, je li ona ima bele pantalone i crnu kosu ili crne pantalone a belu kosu? I imaš onaj veliki točak kao na brodu od Mississippija. E, Pajo, dok sam bio poradi sebe, ovako su prošli pored mene. E, ovako, evo. A gde su nam mušterije? Ajdemo kume. Ajdemo kući. Molim vas, ajdemo, malo mjesto, ajdemo. Jeste, jari živari. Jeste, ja sam jari živari. Šta vi imate da kažete? Pa evo, ja sam ovo pronašao. Da. To je moje delo, a uobličio je samo i doterao glavni, mislim on, moj kompanjon Pavle Čutura. Hvala vam lepo i želimo vam mnogo sreće. Hvala i ja vama također. Zvite, je li ovo slikano? Evo, sad ćemo da pitamo. Bambijeru snimak u redu. Okay. Anđeo, sve zapisano. Sve novine pišu o nama. O vama. Evo, pogledaj.
i intervju, i ovaj zabavnik, i ekspres, i no, sve bre, pišu bre. Sve ovo nemoj. Majke mi. Dobro, nosi to kući. Jare, ulazi s mesta. Čekaj bre, sad će da dođu oni iz žurnala da nas slikaju. Jare, tri dana me slikaju ko pile s tri noge. Pa šta? A nigde ni tvoje zarade ni mog broda. I ako se ovako nastavi, ja prekidam ortaku, da znaš. Samo sačekaj da sutra sudelujem u monitoru i u studiju B i onda otkazujem stranim novinarima. Zdravo, Jare, zdravo. Kako zdravo? Zdravo. Čekaj bre, Pajo bre. Molim vas. Kako zdravo? Pajo, zdravo. Pajo, Pajo, Pajo bre. Čekaj bre, kako zdravo? U redu. Ej, da uđeš kole neće. Dobro, prekidam sve, pristajem kako ti kažeš, ajde, ulazi. Ajde. O, ljudi, pa ništa. Do sada. Ulazi, deda. Ajde, ajde. Miliona i sto, ohoho, kotile se, množile se, množile se, kotile se, množile se, kotile se, ohoho. Ja od mog broda ni traga. Biće, druže Bajo. Pored svake reke stajemo, pored svakog potoka, pored svake bare, od Rine do Tamiša smo u svaku mrtvaju ulazili. Biće. Ej, onaka broda, slušaj, sad mi skupljamo pare, prvo da vratimo caci ciganinu za motor. Poslije skupljamo za mene, da vratimo moj dug, a onda skupljamo za tebe, za tvoj brod. Znaš kakav brod ima da napraviš? Brod ludaka. Eno ga čale. Jo! Jele! Jo! Jele! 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 Videli ste, dragi gledalci, i Baju! Kume, kume! Da se zaraži! Nekolicini naših građana, da vidimo šta on... Ja, o tata, što si fotogeničan, vidi! To je ja, to se razume. Čudi o izumu Jarića i Čutura. Šta hoće taj Jarić i Čutura? Seku naše šume, zarađuju pare. Mi da zgrćemo pare. E pare, kako te nije sramata, sram te bilo. Mi zgrćemo pare. I pored toga zagađuju čoveku u okolinu. Mi ga... Sa bukovi dole. E bre, pa bukovi da to je najplemenitije. Ja znaš ti, Pajo, zašto nas ovoliko uzimaju? Da vozimo. Pa kako me ne znaš? Pa zato što idemo na bukvu, bre. Zbog bukve. Zato. Da kucnem u drvo moj japanski sudanac. Samo brekće. Mislim, naš japanski sudanac. Jer evo ovde blizu ima jedno kafanče pored vode. Pa da stanemo tu i da pitamo, možda ga je video neko, on nije zgore pitan. Možemo tu i da ručimo, ja sam gladan. Nešto lup? Pa muzika, kume. Muzika odavde. A to bubljevi. Pusti pesmu iz srca. Zora ga je čula. O zumbule, zumbule, o ti zoro sjajna. O proleće, proleće, o ljubavi tajna. Kiselu vodu, a u daču. O ti zoro sjajna, o proleće, proleće, o ljubavi tajna. Yeah.
Gde si bio? Prodaješ lozo, jel? Prodajem, kume. Čorba mi solam. Naći ću ja moju lađu, kume, makar da su je pod zemlju sakrili. Počeo si čak i muziku da daviš. Naćeš i malo morgen. O ljubavi tajna. Majo! Majo! Šta ti je na putu gde? Jesi ti imao žuto berde ili crveno-belo? Belo-crveno. Ma dobro, to je sve do isto. Crveno-belo. To je... Ma ja sam batlija, ma ja sam rekao, ma me ne može niko da prevari. Kume, eno su, oni i tvoja lađa. Eno, zamakoš iza šume. Kume, ako me zezaš kad ti zavrljačim jedno iza... Pojih leđa. Platit ćemo posle. Jo, kume, pa ti si ko pobjela? Evo je, kume! Jo, kućice moja! Kućice moja, mislio sam ti nikad više prag neću prekoračiti. Idem s ove strane, kume, to ne padne. Ljubim te, kućo moja! Kućo moja, lađo moja, kume! Jo, kume! Kume, kume! Kume! Htio sam da opljunem u ruke, da ga još bolje stegnem, kada on pobeže, zamisli. E, majko. Brzi je majku mu barapsku, malu. Neka, kume. Nek si ti meni našao brod, kume. To je najvažnije. To je najvažnije. Ja mislim. A njega ću ja da bijem. E, molim te. Ali svaki put kad ga sretnem, slomit ću moću u njega. I u moje ime da ga biješ. Ajdemo mi da pozdravimo ovo, kume. Da ga odreći. Koliko je piva doneo, majku, lopovsku. Da. I ono je negdje ukro... Ja glavu sreću, Matina. Provode se, kume! Lađa! Kari! Žena! Žena, kume, ukradeš! Stoj! Stani! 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 Stoj! Stoj kad ti kažem ja! A stoj, droco! Sto ti bogova loboskih! Jel čuješ kad kažem da staneš? Stoj! Šta se ti dereš? A što ja, kume, ja da vežem vrco, ja da ga stignem. Što si napuštao brod? Ja što sam napuštao? Sigurno, morao si da čuvaš brod. A ko tebe tera, jesam te ja molio da ti juriš brod? Ne, jesam te da ga vežem, da ga narod vidi vežan. E, sad nađi brod. I zašto ti nisi ostao na brodu, kao što sam ti rekao, nego ti ideš da juriš vrcu koga ja držim vezanom? Da, ja ne oslanjam na tebe, čitav život. Šta imaš ti da me da se oslanjaš? More, idem. Gledaj ti svoja posta. To, zureš. Neću ni ja da razgovaram, i gotovo, i tačka. I... Jare, gde nam je kamion? Pa šta je ovo? To ovo nije naš. Ajde. Gde je kamion, Bog te ne ubio? Gde si ga parkirao? Ovdje, gde sam ga parkirao? Evo, ovdje, među ovog i ovog. Ako je tu, onda tu, gde? Pa ti si ga... Osnu smam tebe. Pa Pajo, ti si ga vozio, Pajo. Ti si ga parkirao, Pajo. Evo, vidi, evo. Evo gde mu ulje curi, evo. Evo noge gde si išao. Pa tu je bio, ti si ga parkirao. Ma neko se zeza, ej. Ma kakvi zeza? Ma zeza se, ne. Ma, ukrali su kamion, lopuže, majko mi. Kako ukrali kamion? Pričaš glupo. Ma, lopovi! Ma, tebi udarno sunce u glavu, čuti tu. A, lopurde! Jebe mi vam! Jel video neko ljudi? Što nas krade, majko i tebe poredo? Što ovo ne uzmu? Što ovo ne uzmu? Milicija!
Jarić Živadin. Mene tražite. Ja sam Jarić Živadin. Ma, mi se od neku znamo. Znamo se, znamo, Jariću. Pa pobogu čoveče, koliko vi to dugova imate? O da, vi ste sud. Ja sam dva duga već likvidirao, znate. Ostalo još nešto malo, ali mislim to za mjesec dana gotovo. Stižu novi, Jariću, još tri. Šta tri, milijona? Kredita, kredita. Potpišite. Da li mi to moglo nekako malo se prolongirati, znate? Imao sam neke investicije nepokrivene, pa sam se tu malo prenapregao, pa ako bi moglo to malo se rastegne ovako, to bi mi jako dobro došlo. E pa trebalo je o tome ranije da mislite, Jariću, kad ste se zaduživali i trošili, a ne sad kad treba da se vrati. To! Pajto, kume! Pajo! Pa to nisi... Reko, ajde za mnom, ajde za mnom, da vidi, ajde, Sinđa traži za ovaj krš 25 miliona. Koji krš? Zašto bre? Vidi, amortizeri, Pajčo, gledaj amortizeri, vidi, gledaj Pajčo. A, dođi, ti što se buniš, dođi, dođi da čuješ, ne, dođi da čuješ. E, pogledaj kako ova brava radi. Kup sem! Ma šta mi interese prava, bre? Meni interese motor i krš ovaj. Ma, a kako ovo krš radi, bre? Kako ovo radi ovdje? Slušao? Pa, pa, sve. Pa znaš da je ovo, Djevđir? Jeste. Koji zadešet? Zar bi ja tebi prodao? Pošterdzim. Pajco. Pošto, bre, nemoj. Ti meni, pošto. Pa evo, ti si moj kum. Ovo, eto. 25 miliona! Ni dinara mi. 15 miliona. Ne može! 16 miliona. 16. Sinđo! Ništa! 18 miliona, nemamo više. Nemamo. Na poček. Može u tri rate. Kupljeno. E, čekaj, ovo je dobro. Vrati se. Meni otacima hitno treba kamion. Može, gde? Pa nije gradska vožnja, malo izvan. Ma nije važno, vozim ja za pare i na prokletije ako treba. A koja roba i koliko ture? Pa neka roba je greškom otišla vozom, pa treba stignemo taj voz i da vratimo robu nazad. Aha, može, ajde. Ja ću s tobom. Izvolite sam. Izvolite u kolima. Prati. Predaš. Dugo radite privatno? A penzioneri, pripomažemo se. Delujete mi pouzdano. Mogu bi da se oslonim na tebe, a? Pa. Ima mnogo poslova, ovi mlađi neće da rade. E pa ne bi ni ja, braco, ali moram. Dobro, pričat ćemo. Idem samo da vidim šta je s robom. Vi ajde, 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 gospodine. Pa, neki šugezi, gugezi, drp. Pa je ovo su profesionalci, časna reč. Ovi su do sad pretovarili 1000 vagona, ovo je 1001. vagon. Crni Pajo, pa mi smo počeli da uvozimo lopove. 2,5 lopova po glavi stanovnika. Samo ovog puta su se zajebali, Brazir. Jel da? Veđi ti ovdje i budi spreman za... Gas. Dobro. Gas i bris. Je li ide to most? Evo nekako, ajde brže. Šta ti traktori? Šta ti dobijem? Pa uvali kad kaže, baci nož! A ti je bre motorist? Baci nož! Da ga poti malo, molim ti! Baci bre nož, idi u pičku vatru, davit ćemo bre! Dare! Bati ključ iz onog opela! Dare! Dare! Stvarili! Daj ga uključ! Stvarili! Stvarili ću te! Stvarili ću te! Nema to ti ja te povijem! Stvarili bre! Bacaj se kutiju kad ti kažem! Brzo se javiš! Stvarili ću te! Stvarili ću te!
kad ćeš da dođeš? Dođi što pre, molim te. Jeste, tu su. Evo, sad ću tatu da zovem. Tata! Mama! Bule zove! Koji Bule, naš? Pa da. Odakle? Pa od Ozgo. Jo, kao, gde od Ozgo, bre? Pa iz Švedske. Iz Švedske? Alo! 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 Jel to Bule? Sine si ti? A? Šta kažeš? Da ne vičem. A što? A čuje se lepo i ovako. Izvini, ja mislio daleko Švedska pa mora da viče. Pa kako si, sine, a? A? Dobro, Bože. Dobro si, jada? Jeli, sine, kako u Švedskoj? Lepa zemlja Švedska. Jeli, kako se zovu njihove pare, ljubim te? Krune. Lepo ime. E, si počeo da radiš, sine? Ako. Slušaj, tata ima strašnu ideju za biznis. Ako bi mogao da uvatiš tamo dva, tri Šveđanina, čujem da su mnogo naivni. Znaš šta, pa kao Bajagi, udružite se, uzmeš ti od njih pare, znaš, pa mašine, pa ćemo mi ovamo da radimo posao. A? Jel važi, Jana, jeli kako si? Tata! Dobro, čuti bre. Pa da, doći oni. Ma mama ovde me stavlja. Tata, pitaj ga kad će da dođe. Alo, bite! Držite se dobro, gospođa Ružo, jer ja odgovaram za namešta i staklariju. Češ da popiješ? Hvala, ne pijem dok Paja vozi. Pajo, kreši! Boga mi je alal ti vera. Jesi potrošio pare, ali si uzeo bar stvari koje su najbolje koje si mogao da nađeš. Ama neću da dozvolim da se moj Gaša stidi pred drugima. Sigurno. Kako Guđevići, tako i Brkići. Samo mi Brkići malo bolje. Izvini, molim te što te prekidam, a je ti taj Gaša sin? Pa si ti lud, Burazaru. O, sakloni Bože. Pa zar detetu ovo da pravim? Što bre? Pa, Gaša mi je otac, ja ovo Ćaletu pravim. A, nemaš decu, pa Ćaleta kućiš, a val ti vera, to je lepo, lepo je. Evo, ovo ne uračunamo, ovo što smo istovarivali, ovo, samo na možda. Slušajte, sad će on. Sad će on da dođe da proveri stvari. Možete da se upoznate. Evo. E, treba. Tako, jesi to... Tato!
Izvinjavam se, a ti si to njemu za života podigao. Pa šta bi mu vredilo posle? On je hteo za života da vidi kako će posle da mu bude. Da, da vidi kako će. Sestro slatka, ljubim te. Daj mi jednu kocku vode i čašu šećera. Muka mi je. Hoćeš kiselu ili ovu našu grobljansku? Stužilo mi se nešto. Ovu našu grobljansku, kakvu grobljansku? Nisam žedan, ne pije mi se voda. Ovde sahranjeno celo pevačko društvo. Daj mi je Pajo! Vidi ga već se u kole. Pajo! Pajo! U te sam se zaljubio. I u te sam se i u te sam se zaljubio. I u te sam se i u te sam se zaljubio. Šestnesti dan, neću stvar da ureknem, da me ne grdiš kao prošli put. Ima para ko pleve, meni milion dinara isto da vratim dug i pošteno tebi milion na ravne delove, jel' tako? Pa, normalno. Pajo! Eno ga, Pajo! Eno ga, Pajo! Koga eno? Koga eno? Naš prog, Pajo, eno, video sam ga! Šta da radim sa čamcem? Gde mu je motor? Gde su vesla? Šta to čini? Pa idem do Krcića ili Butkovića, ne znam kako se zove. Zovu ga Sarma. Ma koja Sarma? Kakav motor? Idi u miliciju i kaži im da su nestali prema Pančevu. Dobro, ajde trči. Pančevo tiš, idem. Da, Bog. Ja idem da probam ona vrata. E, Pajo, a čime da javim, Pajo? Pa telefonom, jare, šta je tebi? Telefonom javim. Dobro, dobro. Pajo, bre! Pa gdje nađem telefon? Pa sad je u auto, traži telefon, šta znam ja gde je telefon. Dobro, nisam glup, šta se tereš? Pritam, sedem u kola, pitam. Jao, brzo, jao, stigne mi te, upamit ćeš za ceo život. Tebe li ti svekali? Znam šta ću vam kažem, alo 92, jel to sup? Molim vas, drugovi, brzo, ukrali nam lađu. E, drugovi, da li znate da li ima negde ovde telefon? Tu iza, tu odmah. Ovde? Da. E, baš vas hvala. Da što to ovde? Kako? Vidi ga naš bus. Jo! Lopovi! Lopovi! Pajo! Ukradoše nam bus! Pajo! Pajo! Jesi telefonirao? Kad bre, majko? Nisam. Nema telefona, jel? Nema auta! Ukrali nam auto! Bus! Drugi! Pretplatili se na nas! Majku im lokom skijali! Busa nema! Nema! I zašto sebe na nas? Što ne kradu druga kola, ima toliko kola! Thank you.
Pazi. E pa, ovo je moj drug, Šved, Gunnar. Gunnar Larsson. Nadica. Kager glad. Šta rekao? Pa ništa, on hoće da otvori ovde firmu sa nama, ja. Razumeš? Biće posla za sve. Ja. Stvarno, ja divno. Tata, mama! Vaše gut. To je u redu pre nego šta da im kažem. Pa to im kaže da oni mašine, jeli? Hangar mi i onda mi kamarad. Kašen si biten? Jo, jo. Jo. Kako se kaže pare na? Gel, benge. Benge, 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 benge. Jo, jo. Vi benge, on benge, ti mašine, a mi arbajt, arbajt, arbajt. I ales pose, jeli, delimo, napravimo, jeli, ovur jedan i onda radimo. Pa molim vas, gospođo, čovjek ima 3 telegrama da ste mu zakazali da bude u 10 sati ovde, mi se polomili i šta je sad? Drug predsednik je otišao u komitet, načelnik za privredu je hitno mora na neki simpozijum o stabilizaciji Opatije. Sekretar izvršnog komiteta je imao 3 dana neplaćeno, otišao je brat mu se ženi, ja sam ovde samo sekretarica druže, ja sam došla da vam pokažem halu. I nemojte mene ništa da... Drugarice, molim vas, pogledajte, ova hala počela da trune, ovo je moj sin, znate. Hala je počela da trune, a čovek donio mašinu vrednosti od 8,5 milijardi novih, 8,5 novih milijardi dinara. Hoće 15 ljudi da zaposle. Znate šta, druže, lepo vi to istovarite ovde, posle ćemo da vidimo šta će... Znamo preko vele mrtvog. Ne je ovo obećano za trikotažu. 2,5 meseca mi truno predilice u podrumima, a oni ni prstom nisu mrnuli za dozvolu. Rasturit ću vas. Nema šta, ovo je moj sin. Druže, nema veze. Dovolite se vi tu između sebe. Znate, ja moram po dete u obdanište već kasno. Doviđenje, izvinite. Čekajte, molim vas, rekli ste nam da imate halu, dozvolu, sve imate, šta sad? Druže, ja nemam nikakvo ovlašćenje, ja sam ovde samo došla da vam pokažem, moram po dete, doviđenje. Kovano, bro, ovaj mlatara ovde, kovano, bro, ovaj mlatara ovde, ovim lancem, onaj tamo preti nožom. Ovaj čovjek nema pojma, bre. Naš, ti znaš nešto što on govori? Pa, malo. A ovde 4 kamiona stoje. Ja kamion. Pa svaki minut će se plaća, bre. Izvinite, molim vas, je ovo stvarno Šveđanin? Šveđanin. Pa ne, ovo je moj Šveđanin. Ili biste ga pitali, molim vas, da li menja devize? Znate, treba mi za šoping u Grčkoj. Pa kakve devize, bre? Zašto? Kambio, kam, valute, devize, devize. Čuješ da ti kažeš, tabla, plakeš, tabla, plakeš, kako nemate, kambio? Pa nema! Kako nema? Tako nema. Aj zdravo. Ej. Inventar vi. Da vas pitam, molim. Kafe li imate? Ne. Kafe, kafe. Ne. Detergent li imate? Ne. Kako nemate? Pa, malo samo 100 g li imate kafe? A dezodorans li imate? Pa nema, čovek, jel ti kaže da nema? Pa što ne? I kako te nije sramota, bre? Čovek se onesvešćuje, a ti hoćeš da švercuješ. Ja švercujem. Ajde, idi kupi deti to brzo. Šoferčine! Venventar vi po. Isti slučaj, kod nas tako stalno inventariš i nigde nikoga. Va Svenska!
Jarić Živadin! Ja sam, druže, koliko sam mogao i kad sam imao, uplaćivo, davo, nisam mogao više. E pa, Jariću, prošlo je 30 dana koje ste imali kao rok za plaćanje duga u iznosu od 1.889.000 novih dinara. Oho, i koliko? 188.900.000. Jao, pa kako bre tolike pare? Platili ste samo trećinu, Jariću. A za ovo ostalo morat ćemo da odnesemo stvari i da raspišemo licitaciju o prodaji kuće. Kuću! Tata i Linka! Deco, zete, sinovi, snaje! Hoće bre da vam nosi kuću i spavljaju si kuću! Kako vam odlaj zlatvor ovde? Osim ako novac ne položite odmah. Odmah? Odmah. Odakle mi odmah bre, pa ja nemam cvonjka cvonjevog čoveč. Nemate. Nema. Ajde, iznosi. Iznosi. Šta je to? Ko je što bre iznosi? Ma ne, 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 daj da iznosi. Tata, daj mi pušku za čmaru. Ne, deco! Ne može da iznosi. Daj mi sikiru. Ne, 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 daj mi nož da sam klao ti, šta je? Nemoj ti! Ja i ti ćemo preko mušice da razgovaraš! Ostavi ga ti mušicu! Neće! Šta mi to, nemoj da pošto? Pa molim te, ja vam to moje, ja nemam veze s Jarići! To je moje bre, ja sam to stekao za dine! Molim vas, vratite mi kule! Ostavite me moje, to nema veze s Jarići! Šta je ovo, Baramo? Baraš, jeli? Ko ste vi? Ko je ovaj? Ko ste vi, druže? Šta hoćete? Predstavit ću ti se ja. Ajde, vidjet ćeš ti ko sam. Jeli, svinjo. Pa zašto prvo ni iseljavaš one velike grešnike? Druže. Pa posle pređeš na ove male, ove kao što je Jarić. Druže, molim vas, nemojte da vređate da me ometate. Slušaj ti. Sklonite se. Slušaj. Ako s mesta ne narediš da ih sovare ovo i da vrate na svoje mesto, pa evo vani ti što pa ti zapasli. Pusti ga, pusti ga, pusti ga, pusti ga, pusti ga, pusti ga. Vane, opusti ga, da zgazi, stani sam. Kume, kume, nemoj, molim te, smiri se. Kume, smiri se, kume. Kako da se smiri? Molim te, smiri se, kume, imam rešenje, kume. Nema rešenja ako ne vrati ovo na sve. Imam rešenje, kume, molim te, smiri se. Budi čovek, budi jak, smiri se. Evo drugović će da pripaze na tebe da budeš miri, da se smiriš. Sad ću ja, imam rešenje. Ja, ne brini ništa. Komšija Krtaviću! Krtaviću, komšija! Komšija Krtaviću! Komšija Krtaviću! Pristajem na ono! Dođite! U teškoj sam situaciji. Ženim sina, nemam ga gdje. Ovo tvoje bi mi zgodno bilo preko puta. Evo, pare su tu ostale. Polako. Prvo da potpišeš priznanicu, pa onda može. Iki! Ilinka! Ilinka! Ikice! Nedavno mi se komšija zlopati, takav sam čovek. Kume, ne brini ništa, sve u redu, kume. Ne sve brini. U redu. Opa! Znači, govnar kupuje kuću, jeli? Evo vidite, da bi se govnaru napunili čepovi, ovakav ko Jarić mora da rikne. Ma ne interesuje me, bre, tebe tvoje unuke, bre. Pa stani, čovjek čepa, vi ste tvoje moje unuke, kako možete to da uzimate? Šta ti je, bre, šta ti je, bre? Šta ti je, šta vičeš? Kako da ne vičem sve od mene? Puši neka nosi, pusti, neka sve nosi. O, Bože. Pusti, bre, Ilinka. Prodao sam komši kuću. Prodao kuću. A morao sam, Ilinka. To je jedini način da se izvučemo iz ove situacije. Jedini. Kad nema drugi, uzmi pare, a mi ćemo ponovo u ovu malu staru kuću. Nju da nam ostavite. Tu smo i počeli. Ama razume se, komšije, pa ljudi smo. Šta će meni taj krš? Molim vas, dajte priznanicu komšija privremenu da potpišem i dajte mi pare, a sutra ćemo kod advokata da svršimo posao. Nema potrebe, komšija. Ja sam samo ovo čekao, ugovor je tu. Ugovor je tu, pare su tu, 470 miliona, ja sam dva put brojio. Evo, samo ovdje se, tašna je poklon od mene. Samo da se potpiše i da se tole useljava. Kako bre, 470 miliona? Pa ovo vredi bre, ovo 800 milijardi. Mi više, Bog s vama. Pa možda vredi, ali u drugoj situaciji. U kojoj situaciji? Pa u nekoj drugoj, sad je došlo moje vreme, komšija. A, ovo je tvoje vreme. Potopimo. Šta da potapamo broda svisne, Čiča? A ako mi još jednom uvati na brodu, upucat ćemo.
dosadno mi je. Pa šta hoćeš? Hoćeš u Dubrovnik? Idemo u Vršac. Ima jedan aerodrom. A? Čiči brod. No nego šta ću, kapitan, nego šta ću, nego ću da mu vratim, bre. Dobar čiča. Izvolite, uđite i kume, da radimo. Nek vam je sa srećom, kume. Hvala, kumo. Ne brini ih i izvući ćemo se mi.